mi smo prevashodno bića slobodna. U svakom smislu, i u logoru, i u smrti, i u bolesti, i u svemu. Potpuno smo slobodni na ovome svetu i ništa na ovom svetu vas ne sme činiti neslobodnim. Šta god vas čini neslobodnim, onda to uništava ikoničnost našu sa Bogom. Dakle, mi kao bića smo zavisni od mnogo stvari, od vazduha, tako, od spavanja, moramo da spavamo, da se odmorimo, od hrane, od pića, od sunca i tako dalje i tako bliže. Dakle, sve to nekako čini naš život i to ne ovisi o nama. Znači, bilo šta od toga što sam nabrojio i još ima dosta toga, ako ukinemo čoveku, on umire. Ali postoje neke stvari, čovek se ne može osloboditi toga. Možda i može uz Božiju pomoć. Tako smo čitali tamo po svetim žitijima svetitelja, je tako? Da je neki svetitelj, recimo, pojede koru leba za celu godinu i popije čašu vode za godinu dana, dugo su živjeli, nisu umirali, recimo neki po par stotina godina i tako dalje pričamo. Kad umru, ne smrde i ne raspadaju se tom brzinom kojom se raspadao ovaj običan čovek i tako dalje. Zašto? Kako je moguće da su oni pobedili neku svoju zavisnost? Nikad nisu do kraja, znači nisu mogli da žive da nikada ne jedu i da nikada ne popiju i da nikada ne legnu da spavaju. Ali su to radili vrlo retko, tek toliko da se pokaže da su bića koja su ipak ograničena nekim. Ali što su više Boga imali u sebe, to su više postali neograničeni i nezavisniji, ikoničniji i sličniji Bogom koji je sam po sebi nezavistan od svega. Dakle, pobeđujemo svoju prirodu. Sad, kako da dođemo mi do tog stepena kad u postu ne možemo da izdržimo post na ulju, na ribi, kad ne možemo da se odreknemo cigara, kafe, ogovaranja, bluda, razvrata, kocke i svega ostalog. I to ne samo zbog nas, nego ne možemo da se odreknemo toga ni zbog onih koje volimo. I mi smo dobili ljude, neljude, totalno vezane svojim poročnim životom, svojim strastima, svojim slastima. I dođi kome čovjek kaže kako da se oslobodim. Pa lepo, brate, oslobodi se. Stavi, brate, na kantar. Hajde, evo ti. Imaš dve strane. Ženu i porodicu sa kojom si ceo život gradio. Znači, život si gradio sa njom. Brak, zavet si dao pred Bogom. Niko te nije terao, ste pitao je, samovoljno ti uzimaš nju za ženu, te nije neko terao na to, nije niko. Dobro. Žena prihvatila, ti si sa njom, ko te terao, druže, se ženiš? Pudi, onda nemoj se ženiš, idi tamo radi što hoćeš. Izrodili ste decu, napravili ste kuću, imate zajednički posao, uložili ste nešto u taj život. Možda ste radili više na nekim stvarima koje nisu bitnije, koliko ste trebali da radite na stvarima koje jesu bitnije, pa ste sad došli dotle dok ste došli. Nije možda, nego sigurno to pitanje. Ali sad gotovo. I na drugu stranu stavljaš jednu ženu sa kojom ćeš proveti 5, 10, 15 minuta, pola sata, zavisi koliko ti treba za neko zadovoljstvo. I kako se osjećaš posle, recimo, nakon što napraviš tu preljubu, jesi li ponosan na sebe? Kad dođeš kući kod svoje žene, kod svoje dece, pa ih pomaziš. Jesi li ponosan što se kriješ, što kriješ mobilni telefon, pozive, poruke? Jesi li ponosan na sebe što si ih prevario, što si kao glava svoje porodice izdao svoju porodicu? Bilo da si ti kao muž ili ti kao žena koja treba da bude stup te kuće, koja treba da ima poverenje svih tih ukućana, jer majka je ta koja vezuje, kao lepak, sve ostalo. Deca ako su udovi muža koji je glava, udovi i glava ne mogu da budu sastavljeni nikako bez vrata.
Što kaže, žena je vrat, pa okreće glavu gde ona hoće, a pametna žena. Okreće muža na pravu stranu i podržava ga. I čim vidi da se okreće za nekom drugom, on, da ćeš nazad. Znači, stavite ljudi na kantar, vidite da li vam se nešto i koliko vam se isplati da nešto izgubite i da nešto sačuvate. Pa to čuvajte. Ako to ne možete, dođe čovjek od mene i kaže, znaš oče, ja sam, nisam mogao, ostavila me žena, ostavila me deca, majka, otac ne pričaju sa mnom, pa šta ja sada radim, napravio sam glupost u životu i sve to, pa rekao, to je dobro ako ti shvataš da si napravio glupost. Možeš i ti to da promeniš. A sad je kasno, pa nije kasno. Ajde da promeniš, pa šta da radim, kako da spasem svoj brak? Pa ti si krenuo od pozadi. Ajde ti sebe promeni. Da vidi ta tvoja žena ili taj tvoj čovek da se ti promenila, bre. Da ti želiš tu svoju porodicu da spasiš. Onda, ako oni vide to, onda će oni tebi poverovati, onda će oni krenuti drugim smerom. A hoćeš da budeš svet, pričaš kako svetitelji ovo ono, pa kad ti pričamo ovaj svetitelj je radio čuda, ovaj svetitelj je radio ovo, radio ono, ti zeveš tamo, misliš to je bajka. Kad si slab, nemaš osnovne stvari da uradiš, a hoćeš neke druge, hoćeš neke jače, hoćeš neke novije. Pa ne može. Znači, zato počinjemo od tih malih stvari, od tih sitnih demončića u životu koje nas vuku, koje nas muče.